Jutarnji program na studiju B. Potekli smo iz borbe i to B u nazivu naše kuće uvek je bila dilema da li je Beograd ili borba. U svakom slučaju, borba je ponovo živi i borba kao novina ima sve više dobrih tekstova, sve više strana, sve više uticaja ponovo među čitaocima. Još uvek besplatna, sada na 32 strane, direktor borbe Andrija Jorgić i Ivana Zorkić, koja je član redakcije, su sama u studiju. Jutros, dobro jutro vama, hvala što ste došli. Andrija, sve više strana, ali i dalje se borba ne plaća, da tako kažemo. Tako i dalje. Jel uspevate da se održite? Pa uspevamo, mislim, teško kao je svuda, ali pravo da vam kažem, od nekog kukanja, zapomaganja, nema vajde. Zatvorili smo konstrukciju, ono što sam i pričao, borba je besplatna, kultura nema cenu. I to je uvek ono pitanje, koju bi vi cenu odredili na jedan ovakav časopis koji se bavi ovim ozbiljnim temama? Ne znam, jer ih nema. Tako. Ovo je jedini. Prema tome, za sad ćemo ostati ovako, samo u slučaju, pošto ne možemo da stignemo do svih naših potencijalnih čitalaca, javljaju se, šalju mailove, postoji jedna mogućnost da možda tamo krajem godine izađemo na kioske, a to je isključivo zbog ljudi koji ne mogu da dođu do svog primerka. A pretplata kao opcija? Pretplata uvek kao opcija i s tim što bi ostali, naravno kad su u pitanju kulturni centri, tu bi ostali kao besplatan primerak, da bi svi kulturni centri dalje dobijali jedan određen broj primeraka, da mogu da i oni u svojim centrima, da im dolaze ljudi, da posećuju, da se informišu i naravno da postanu čitaoci borbe. Ako neko traži da mu se borba ili moli da mu se pošalje borba, jel to plaća? Plaćate vi poštarinu? Kako to ide? Pošto smo imali par pitanja. Još uvek. Čak i od naših ljudi iz inostranstva. Još uvek to ide o našem trošku. Nije to toliki broj koji ne možemo još uvek da podnesemo. Naravno, onog momenta kad to postane opterećenje, drugačije ćemo, ali za sada svako ko se javi, spremni smo da mu pošaljemo na kućnu adresu, tako je. Borbu šaljite na kućnu adresu, to sad može dvostruko da se tumači, ali bila je velika borba, u stvari šta ćemo od naslova da izaberemo, da predstavimo u ovom broju i vidjet ćete vi sad i u elektronskoj formi kako izgleda nova borba, ali evo da krenemo možda od Miodraga Radonjića, on je ovog leta jedan od dva najtraženije glumce u Srbiji uz Miloša Bikovića, oni su zajedno radili Južni veter, vi ste bili na festivalu u Vrnjačkoj banji, ali je Radonjić došao kod vas u redakciju. Kakvi su utisci? Tako je, došao i razgovarali smo sa njim upravo, odnosno najviše zbog Južnog vetra 2 Ubrzanje. Bili smo takođe i na filmskom festivalu u Vrnjačkoj banji i stvarno nosimo lepe utiske, oduševljeni smo, film je bio sjajan, Radonjić je oduševljen, on je došao kod nas nakon Pule, odnosno nakon premijere u Puli i nose jako lepe utiske. Pričao nam je i o budućim planovima, a takođe smo razgovarali i o humanitarnoj akciji, odnosno projekciji u Nišu, koje su organizovali za njihovog kolegu Uroša Mladenovića. I tako, pričali smo o tome šta planira, pozitivni utisci, tako je, da, film nam se dopao svima i oni su svi zadovoljni koji su učestvovali u snimanju. Danica Krstić vam je na naslovnoj strani, s njom je razgovor zanimljiv, ali još je zanimljivije slušati je u stvari kada peva, jer je to glas koji je čudo. Tako, ona je bila savršena za našu naslovnu stranu, zato što se i ona na neki svoj način, odnosno u onome čime se ona bavi, odnosno u muzici, ona se trudi da održi tradiciju pevanjem, kako bi se ono u narodu reklo, u tepsiju. Tako da nam je ona malo pobliže objasnila i taj termin i kako u stvari nastalo sve. I trudi se da peva tradicionalnu muziku, iako možda to nije toliko profitabilno u današnje vreme. Tako da i ona na neki način čuvar tradicije. Ja bih tu povukao jednu paralelu kao i borba. Nije profitabilno, ona je potrebna. Krstić je naša mlada pevačica koja peva tradicionalnu muziku. I čim voli to, kao i naše ove mlade snage koje pišu za borbu, ja to odmah povučem paralelu i pravo vam kažem, drago mi je da postoje ovakvi ljudi i hvala Bogu ima ih i bit će to u narednom periodu mnogo više. Nadamo se da. To je zanimljiv tekst o ženama letačima, preporučujemo. Ali nećemo da prepričamo o borbu i da sad svaki tekst detaljno analiziramo, samo da skrenemo pažnju na još neke od junaka. Vojvoda Mišić, tema broja. Tako je, pisali smo i o legendarnom vojskovođi, zbog toga što smo shvatili da se ne zna toliko mnogo o njemu. U Strugarniku gde je rođen postoji dalje njegova kuća koja nije toliko posećena, tako da smo odlučili da i njemu posvetimo jedan tekst u našem novom broju zajedno sa našom novom rubrikom Ulice Beograda, gde takođe otkrivamo razne zanimljive priče kako su ulice
kojima svakodnevno prolazimo dobile nazive, a mi možda nismo znali ni ko su ti ljudi, ni zašto se baš tako zovu te ulice. I Beogradski muzej je stalna tema i dolazimo do teksta o istoriji šaha. Tu ste vi, Andrija, već prepoznaju vas gledaoci, jedno od najaktivnijih lica u Srbiji u poslednje vreme za vraćanje ovoj plemenitoj igri. Koliko je u stvari šah ratovanje, a koliko je borba, a koliko je veština? Ima tu svega, ali drugo i jeste borba, ali plemenita. To je jedna viteška igra, viteška borba i ono što uvek kažem, protivnik kada izgubi partiju, on ustane, pruži ruku i što kaže idemo dalje i već smišlja kako će da mu se revanšira. Znači, pisali smo šahu jednostavno kako je nastao, postojbina šaha je Indija, pisali smo raznim šahistima, da kažemo i čuveni, pa i Bobby Fischer, ono čuveno njegovo. Znate, kad je napustio onaj čuveni turnir u Americi je bio, gde nije teo da učestvuje na turniru, jer se prijavila jedna žena. I da je rekao da sa svakom ženom može da da konja fore. Tako da je on uvijek bio kontroverzan, ali je bio dobar šahista. Da. I jednostavno, pa do našeg Srbija Opena koji se desio pre mesec i po dana, gde smo napravili jedan odličan rezultat, gde se u svetu, evo i posle mesec i po dana, verujte mi, priča o Srbija Openu, na koji način je to Srbija organizovala, odnosno Šahovski savez Srbije, i mi smo ponosni na taj podatak i što je na njemu učestvovalo 20% žena. Obratite pažnju u novoj borbi i na fenomenalan tekst o filigranstvu, posebno važno Sportski savez osoba sa invaliditetom, priča o dobrim srpskim vinima, ali da završimo sa rubrikom koja je meni nekako postala vrlo interesantna u borbi, a to su galerije najboljih fotoreportera Srbije. Ko je sad, ko je u ovom broju, Ivana? Tako je, otvorili smo nedavno novu rubriku gde predstavljamo sve naše najpoznatije fotoreportere Srbije. Ovog puta razgovarali smo sa Zoranom Raševićem i objavili smo takođe i neke od njegovih najpoznatijih i najznačajnijih dela. Tako da, eto, da, to je jedna vrlo zanimljiva rubrika koju smo uveli i pratite da vidite ko će biti sledeći, ko vam se najviše dopada. I fotoreporteri se predstavljaju sa svojim najboljim fotografijama. Mi ćemo objaviti konkurs u oktobru mesecu koji će biti za dan borbe i svečano i ponosimo se time dodeljena nagrada za najbolju fotografiju u Srbiji. Odlično. Stogodišnjaci ovi iz borbe. Uskoro, da. I dalje drže javni čas novinarstva. Mnogo hvala Ivana što ste bili tu. Hvala Andrija i nadamo se da će... Evo, danas je borba izašla i u zgradi borbe, dakle na trgu Nikole Pašića, ali i na sve druge načine uživati čitaoci u obnovljenoj borbi. I izašla je na Preobraženje. I da iskoristimo priliku da svima koji danas slave, koji obeležavaju svim vernicima, čestitamo slavu i da uživaju današnjim danom. Hvala mnogo. Ostanite tu, idu najvažnije vesti i u poslednjem...